Dobrodošli drugari u našu novu emisiju. Danas snimamo sa nekim koji je došao sa severnog pola. Pogodite ko? Tako je, pogodili ste Deda Mraz. Zdravo, zdravo. Ja sam Deda Mraz. Tako je. I stigao sam baš bukvalno sa tog severnog pola. Koliko si putovao? Pa boga mi, šta da ti kažem, putovao sam dosta dugo. Ali pravio sam i pauze. Jer imam ove, kako li se zovu, deda zaboravi nekad, ove irvase, jel da? I onda moraju da prave pauzu. A gdje ti je Deda Mrazica? Deda Mrazica? Deda Mrazica obično šećka, razumeš? A znaš ti šta to znači kad šećka? Ona se šećka levo desno, razumeš? I onda ona meni, na primjer, ispegla ovo odelo, razumeš, da ne budem zgužen. I onda, na primjer, onda mi pomogne, razumeš, da ako treba nešto da se trkne vamo, tamo i tako te stvari, zato to. I zajedno volimo da pakujemo te poklone, isto, eto. A i vilenjači već pakuju poklone? Vilenjaci mi obavezno pomažu kad se pokloni pakuju. Tako je. Oni sve to lepo pripreme. Imam i nekog patuljka. Taj patuljak znaš kako se zove taj patuljak? Kako? Patuljko. Patuljko se zove. Mislim, ja ni ne znam kako se on zove, on se samo pojavio. I on pomaže tu. I ovim vilenjacima i svi tu onda pomažu, koga mi. A ja imam jednog mog druga koji je jako bezobrazan. Kako to misliš bezobrazan? Misliš, hoćeš reći ne valjao? Da. Pa dobro, mislim, znaš pravo ja da ti kažem. Svako dete je malo nevaljalo. I to je potpuno u redu, ali nije on nešto mnogo strašno, nego ste vi deca. Jel tako? Nije on ni zlonameran, niti bilo šta. Tako da on je u stvari dobar, kao i ti. Da, ali trebamo da idemo u vrtić da bi naučili kako se ponašamo. Tako je, i to se slažem. I da se nauči nešto, jel da? Plus, možda da se nešto crta, možda da se nešto nauči, možda i neko slovo pre škole, jel da? Da. Ha da, i pre svega da se nauči kako da se družimo. A moj brat je jako dobar i poželeo je za novu godinu, ali ne znam kako se beše zove. Šta je poželeo, to ne znaš? Ne. Nego? Ne znam kako se zove beše. Pa ne znam, eto. On zna kako. Pa dobro, pa onda ako on zna, onda će on da zna, pa će da kaže, jel da? Da. Nego da te pitam ja, koliko ti godina bogati imaš? Pa 4. 4, koliko je to? 1, 2, to je 4? Da. 1, 2, 3, 4. 1, jes bogati. Pa to je baš super, to je odlično, jel da? Da. Boga mi, sviđa mi se. Imaš još neko pitanje za Deda Mraza? Baš sam raspoložen da razgovaramo. I su ti irvasi dobri ili? Svi su mi irvasi dobri. Mada imam jednog, ne znam ni ja kako da ga nazovem, ali malo vrda levo desno, razumeš? Ovi kad idu, na primjer, pravo, a on hoće levo, razumeš? Ili ovi kad hoće levo, on hoće desno, i tako. I onda mi malo sanke ovako sve poskakuju, ovako, i onda ja kažem, stani, i u zvonce i sve. Neće, to ti, pa šta da ti radim? Ali smiri se on, bude dobar, posle bude dobar, kad mu dam da ručkam. Te zanima šta ručkaju irvasi? Da. Ma šta ti misliš, aj da čujem? Pa ne znam šta mislim. Pa šta bi rekla, na primjer, da jedan irvas voli da jede? Pa kokice. Tako je, to je najnovije. Vole kokice da grickaju, zatim vole da piju vodu puno, mnogo.
Što treba svi da pijemo vodu, jel da? Da. Što više vode, to je bolje. A manje nekih glupih sokića. To Onda. nije zdravo, voda je zdrava. Voda je odlična, tako je. Zujmo! A znaš da ja imam terasu, ali je jako mala, ulička je. Ulička terasa. Da. Pa ti hoćeš da me pitaš onda kako ja dolazim kod tebe u kuću? Da. Ili gdje dolazim, a nema se dimnjak, jel to hoćeš? Da. Pa ja imam tajnu onda. Ali te zanima baš ta tajna? Ne znam. Ne zanima te tajna kako ulazim kroz odžak, a nemaš odžak? Zanima me. Aha, pa ja nisam dobro čuo onda. I ja imam određenu magiju, razumeš? I ja tu onda magiju bacim, razumeš? I onda mi se ovako, kao neki odžak da mi se otvori, razumeš? I onda ja mogu da uđem. Tako. Mogu ja da uđem i kroz zatvorena vrata. Ako su zaključana, Boga mi. I tako onda ja uđem dok vi spavate uglavnom. I ja uđem i onda ostavim poklone. I onda idem dalje. Ali nekad mi se desi i da ostavim poneki trag. Razumeš, vidi mi se čizma. Ili tako nešto. I znaš šta volim ja da jedem? Šta misliš? Kolačiće. I mleko. To volimo kolačić, njam, njam, i pomalo mleka da srknem. Zujmo! Znaš kako da ti kažem? Ja sam pomalo i umoran. I obožavam da spavam. Samo da znaš. A ti? Deda Mlaze, Molim, zaspao si? kako sam zaspao? Pa ti nisi video. Misliš da kako zaspao sam? Da. Pa ja se izvinjavam i svima se ja izvinjavam. Pa ja znate kako, ja puno idem, svuda radim, nosim poklone i onda se uspavam, eto. I ti možda piješ čaj u dlake? Ja ne. Šta ja ne, šta si se sad... Pa zeznula sam se malo. dobro, pa što, nemoj se... Prešla si se nešto, ajde pitaj, ajde. Deda Mlaze, Pitaj. i ti možda piješ ponekad čaj? Uvek pijem čaj. I volim u čaj da dodam malo meda. I malo limuna. Jel je to zašto dobro? To je dobro, to je zdravo, jel ne? Da. Pa da, to se štiti imunitet. I onda budeš zdrava. To stalno treba piti. Ali ti piješ čaj. Da. A jedeš i ti kokice ko Irvasi. Da. Kad sam došla, onda kući sam onda popila čeli čaj. I kolači spojala. Bogati! Pa to mi se mnogo sviđa onda. Ti voliš isto onda te kolačiće? Da. O, mnogo mi je to dobro. Kolačice sa čokoladicom. Fenomenalno. Unutra. Što je to fino. Pa Deda Mlaze. Deda Mlaze. Deda Mlaze. Opet si zaspao. Kako sam opet zaspao? Podjednom. Pa izvini, pa dobro, šta da radim? Nemoj da se ljutiš odmah što sam zaspao. Ne ljutim se, nego samo trebam jače da viknem, zato ti ne čuješ. Pa dobro, to je tačno. Pa i ti voliš da spavaš. Da. Pa eto. Da li ti pereš zube? Da li ja perem zube? Da. Pa ko ne bi prao zube? Pa mora mi se zubi pratiti, ti pereš zube. Da. I gore dole. Da. U krug ovako. Da. I gornje i donje. Da. Moraju se prati zubi bogati. Pa kako nemoj da bogati, pa kako... A kako ti pereš zube kad ti smeta brada? Pa ja nekako tu četkicu i onda ovako levo, isto koji ti. Pa šta da radim, ja imam bradu, moram da imam bradu. Ja volim da imam bradu, pa ja sam Deda Mraz. Imam 100.000 godina, ne znam ni ja. Imaš još neko pitanje, aj dok sam ovdje. Šta onda jede kad imaš veliki stomak? Vidi, stvarno imam veliki stomak.
Pa ja volim da jedem najviše ove, kako se zove... Kolačice. Kolačiće obožavam. U principu Pa ti ja... je onda veliki stomak. Pa da, ja mnogo volim da jedem sve, mogu da ti kažem. I volim i slatkiše. I nekada mi tako deca, kad ja dođem i odem, onda mi tako ostave neke slatkiše plus. I onda ja to pojedem. Nego za te ja pitam, zašto nema snega kod vas ovdje? Pa zato nije još pao. Pa kako nije pao? Pa kako će pa... Pa nema merdevine da siđe, jel da? Nego mora da padne. To sam baš Pa kako nema snega? Pa kad će ga biti? Pa i kod tebe ima snega. Pa kod mene ima, pa ne mogu ja i sneg da donesem. Ja donosim poklone, ja ne donosim sneg. Ali dobro, valjda će da padne. Pa kod nas ne može tako dugo da padne svaki dan sneg. I to je tačno, to se isto slažem. Samo po neki dan padne. Razumem. Deda Mlaze! Deda Mlaze! Deda Mlaze! Opet si zaspao. Ko viče? Pa ja. Opet si zaspao. Stvarno, pa dobro, šta da radim? Jako si umoran. Izgleda da sam baš jako umoran. Zato si dugo putovao. Jeste, dugo sam putovao. Svuda putujem i onda idem i onda taman mi kažem ti, ovdje mi je prijatno, toplo, fino. I onda, eto ti kao, nekad zaspim. Deda Mlaze, sam ja bila ove godine dobra. Pa po mojim informacijama, draga Ljubice, se Ljubica zoveš? Ne, Andreja. Kako? Andreja Đorđević. Ne čujem. Andreja Đorđević. Pa dobro, što vičeš toliko? Pa zato ne čuješ. Ne čujem, pa malo i zaboravljam, pa rekla si mi da se zoveš tako. Nego šta si me pita, a bila si dobra po mojim informacijama, si bila dobra ili ja imam ove što tako malo proveravaju, razumeš? Da li je neko dete dobro, manje ili više. Ali sva deca su dobra. Sva deca su dobra i svi dobiju poklone na kraju. Zujmo! Sada imamo igricu i tu nešto izabereš, ali ne smeš da gledaš i onda daš meni, ja ti kažem šta ona ima na sebi i onda ćeš ti pogoditi. Tako se igra. Kao pogađalice. Ali ne sme da se vili. Aha, dobro. Znači, ajde. Evo ga, dobro. Evo biram ovo. Izvoli, nisam video. Ima mašnu i donese se na rođendan. To bi moglo da bude bicikl. Ne. Aha, a nema točkove. Nema. Dobro, onda da razmišljam. U krugu je. Molim? U krugu je i može da bude koškasto i može da se stavi u kesi. Aha, čekaj da razmislim. Da nije možda... Znam! Lopta! Ne. Nije. Pa to je okruglo, bogat. Čekaj onda, deda, da razmišljam. Čekaj. Deda Mlaze! Deda Mlaze! Molim. Opet si zaspao. Dobro, izvinjavam se. Gde smo stali? Pa na... Oko igrice, jeste. Čekaj. Pa to ti svaki dan to ladiš i onda odneseš deci. Aha. Znam. Šta? Pištaljka. Ne, nego ti to pakuješ i onda odnosiš deci. Znam. Šta? Znam. Cipele. Ne, nego ti to vilenjaci pomogne da spakuju. Aha, I to ti nosiš i mogu to i da ladu ljudi. Aha, čekaj, znam. Da odnese... Frižider. Ne, možda se predaješ. Čekaj, još jednom mi daj šansu. Aha. Pa evo, ja ne znam, stvarno. Predajem se. To je poklon. I jao, Boga ti, kako sam... Pa kako nisam pogodio, pa to je najlakše bilo, jeli? Da.
A ja sam bez veze pričao svašta i od mene. Kako nisam Rekla sam da to i ti radiš, eto, vidiš da to i ti radiš. I to ja radim, ja potpuno sam zaboravio na to, vidiš ti to. Svašta. Uzmi. Ajde još jednom, ajde. Ajde, opet ću ovo, može. Uzmi, ajde. Ima kornet. Dobro, ima I u kornet. tu se stavi. Ima kornet. I mrvice se posipa. Ima. I može da se kupi negde gde je frižider i otvara se i onda se kupi sa palama. A, znam. Šta? Kolači. Ne. Ne. Dobro. U kornet je. A, znam. Mali kolač u kornetu. Ne. Jel' tako? Ne. Nije. Jes to jede? Da. Ali se liže. Liže se. Kad se pojede to, Znam. Kašikica od torte. ne. Pa kako ne? Pa kako može da se napravi čokoladna kašikisa? Poput, ne znam, bogati. Ti se predeš. Hajde, predajem se. Sladoled. Bože, svašta. Pa ja sam to znao. Pa što nisi rekao? Pa evo, nemam pojma, pravo da ti kažem. Zabunio sam se. Ajde, izaberem još jedno. Može? Da. Evo, sad ću ovu. Može? Može. Evo, izvoli. Ajde. Napravljeno je snega, stavi se kapa i stavi se ono oko vrata i stavi se granje. I nešto, i stavi se kao da je smiješan i ima Dobro. žargalepu i ima oči kao se napravi sa kamenjama i ima drveća kao luka. Znam, čamac. Nije. Nije. Pa ne, dobro, čekaj. Čamac nema drvo na rukama Aha. kao da je drvo. Aha. Pa onda čamac sa rukama. To nema kapu čamac. Nema kapu, jeste. I Čekaj, ono što se oko vrata. onaj, kako se to zove? Šal. Onaj šal, jeste. A čekaj onda da radim. Aha. Imaš Onda je to brodić, može da bude brodić. To možeš čak i ti da napraviš. A to nije na vodi, to je ovako. To negdje To tako. možeš i ti da napraviš i čak to mogu svi da naprave kad padne snijeg. Aha, čekaj, znam. Ledeni brežuljak. Ne, Nije, aha. Pa ja mu predajem se stvarno. Sneško Bilić. Ma nemoj! Da, Vidi stvarno Sneško ovo su ti bile lagana pitanja. Ja, boga mi, ovo nisam očekivao. Pa kako niš... Čekaj, pa ja nijednu nisam pogodio. Nijedno. Pa šta da radim ja sad? Pa ne znam. Da malo bolje učim, jel da? Da. Zujmo! Deda Mlaza, stigli smo do kraja naše emisije i sad trebaš da ideš da pakuješ poklone. Boga mi, u pravu si. Mogu ti nešto reći. Baš mi je bilo lepo sa tobom ovdje dok smo se družili. Baš mi je to bilo lepo. Ma mogu da ti kažem hvala ti što si me pozvala. Ne on ti. Deda Mlaze! Deda Mlaze! Deda Mlaze! O, molim. Trebaš da ideš! Jao, jeste, Boga ti. Ništa. Za malo da zaboravim. Čekaj, imam ovdje nešto. Sam ti doneo. Da li sam pogodio, pogledaj. Ajde, otvori. Ajde. Da, pogodio si, ja zakajim! Jel to bilo, Bogati? Da. E pa drago mi je da si se obradovala i da sam bio ovdje kod tebe da se malo družimo. Eto, ja sad moram stvarno da idem. Pozdravljam tebe i pozdravljam sve tvoje gledaoce tamo. Ćao drugari i vam je lepo bilo kad ste gledali sa Deda Mlazom. Ćao drugari! Zdravo, zdravo svima! Srećna Srećna Nova Nova godina! godina!